Tomo, ajde spremi se, vreme da krenemo u novu epizodu. Ne želim to da radim, Milane. Ne želim da radim te klipove. Tomo, sponzorisani sadržaj, moramo da ispoštujemo sponzore. Ne, naša publika hoće da se vratimo starom sadržaju, da idemo po restoranima da jedemo. Ma koga je bre briga za našu publiku? Oboje znamo da smo ovo počeli zbog novca, ne zbog publike. Ja ne želim to da radim. Neću da radim ovakve klipove. Tomo, budi muško. U današnjoj epizodi ćemo da sečemo nar i mango. Sad ćemo to da vam pokažemo. Ok, mali gadovi, vreme da vam pokažemo malo južnog voća. Sada je sezona, da kažemo, zime i ljudi svi živi uzimaju nar i mango jer su sada pristupačni i jako niski jer svo južno voće dolazi zapravo sada. Ono što većina ljudi ne zna, bez obzira što je sada 2019. godina, kako se zapravo seku ova dva voća. Jako su specifična i svaki ima svoje, da kažemo, prednosti i mane što se tiče ljušćenja, ali definitivno najteži nar. Znači, jako je zeznut i meni se puno puta desilo kad sam ga sekao da mi sklizne nož i da sam mogao da ostane zapravo bez prsta i slično, a dok kod manga je jako bitno da vodite računa o košpici, jer isto mi se puno puta dešavalo da mi zbog te košpice sklizne nož i opet mogu da ostane bez prsta. Tako da, nemojte da ostanete bez prsti i vodite računa kada rukujete s ova dva voća. Ok, ono što većina ljudi ne zna je kako izgleda zapravo nar kada je zreo. On zapravo nije crven, on je beo. I isto kada ih sečete, plod nije crvene boje, nego bele boje. Već on vremenom sazriva i onda dobije tu crvenu boju. To znam zato što kad sam bio u Hrvatskoj, tamo sam vidio drvo nara i uzeo sam jedan nar i on je bio bele boje. Možda je bila neka druga sorta, ali koliko mi je rekao čovjek koji je zasadio do drvo, jednostavno nar pocrveni samo od sebe. Što se tiče manga, on je veoma tvrdo voće dok ga ne uberete i onda posle nekih možda 3-4 dana on smekša. Tada je on najbolji za konzumaciju. Znači dok je tvrdo ovako kao što je ovde, nije poželjno da ga jedete. Znači treba sačekati makar 3-4 dana da on sazri skroz, da bude mekan i onda možete da ga seckate, da radite s njim šta hoćete i mnogo ćete ga lakše ljuštiti. Tako da to su neke cake koje ljudi ne znaju, ja nisam znao, dok eto, život me nije naučio. Jer nije bilo nikog drugog da mi pokaže to. Ništa, mali gadovi, sad je vreme da vam pokažem zapravo kako se seče ovo voće i neću da krenem sa mangom jer je on dosta lakši, već sa narom. Tako da, hajde sad uzmemo jedan nož, dasku i da se pripremimo. Ok ljudi, sada kad smo nabavili naš veoma oštar nož, dasku i prelepi nar, vreme je da vam pokažem zapravo tehniku kako možete da izvadite plod iz ovog nara. Ono što ćete da uradite je sledeće. Uzet ćete nar i zaseći ćete otprilike, ovako, jedan krug koru, da bismo izvadili taj gornji deo i ovaj pupoljak, kako već da ga nazovem. Sad ćemo to odmah i da uradimo. Znači, poenta je samo da zasečete, ne da presečete. Dobro. I molim vas, vodite računa kada koristite noževe da se ne povredite, jer nož je jako opasna stvar. Sad kad smo ovo uradili, sad ćemo da skinemo kao ovaj šeširić odavde. Boga mi, smo ga dobro zasekli. Evo ga, skinuli smo. Vidite kako smo dobili ove bele žilice. Sljedeće što ćemo da uradimo je da zasečemo, znači, nar pod tim belim žilicama. Znači, isto samo zasečemo, znači, nećemo da ga presečemo, već samo zasečemo. Ok, sad kad smo to odradili, sad ćemo da skinemo ovaj ovde deo. Ja mislim da može čak i rukom da se skine, ali bolje nožem, znači da se ne močimo. Ovako. To je to. Sad kad smo to sve uradili, sad bi trebali da gurnemo prst unutra i da polako razvojimo ovo i nar će se bukvalno otvoriti kao cvet. Evo ga, vidite. Bukvalno se rascveta, tako da kažem. Kad ste to uradili ste super posao, sad je vreme da nabavimo jednu činiju i da lepo krenemo da udaramo ovaj nar, dobijemo život u njemu. Ok? Napravili smo jednu činiju i nešto s čime ćemo da ubijemo Boga u naru. Tako da sad ćemo samo jednostavno da uzmemo nar, da ga još malo rascvetamo, da razvojimo znači ove bele žile. Ovo vidite kako još sam ispada. Stavit ćemo ga ovde i krenut ćemo da ga zapravo udaramo. Može? Može. Ok, znači treba da ga tučete i dalje, ali na sve strane uletimo nar, tako da kada ste istukli dobar deo, znači jednostavno možete uzmeti da
uradite ovo i samo da prstom ovako, da kažemo, sve ovo iscedite. Svoje bobice, prelepno. E sad, velika greška je kod ljudi kada jedu nar, pljuju košpice. To je po meni najveća greška i bukvalno nemate pojma šta propuštate, jer košpica nara je jako zdrava i jako dobar detoksikans, tako? Tako je. Ok ljudi, kad smo čistili nar, ovako izgleda nar, znači posle toga, znači bukvalno nema više nijednu košpicu, to jest nema nijedan plod, a u našoj činiji smo dobili jako puno nara koji možete da jedete kao gospoda sa kašikom. Samo vodite računa kad ga budete čistili ručno, taj sok od košpice, to jest ploda, će da leti svuda po kuhinji, tako da budete spremni da ribate. Jer ja sada baš vidim da sam baš napravio ovaj haos, ali bože moj, na kraju dana ćete da jedete nar kašikom, a ne onako da se mučite i da bude sve crveno oko vas. Ok, sad kad smo rešili nar, vreme je da pređemo na mango. Ok ljudi, što se tiče manga, znači jedina stvar koju morate voditi računa je velika košpica koja se nalazi u sredini. Znači ta košpica ponekad može da bude i 30% celog ovog voća. Znači bukvalno možete dobiti jako malo voća za uzvrat. Ali bože moj, po meni ukus manga je prelep, pogotovo kad je ovako svež. I hajde sad da vam pokažem kako možete da ga lepo isečete i koji je pravilan način da lepo dođete do mesa ovog voća. Ono što je potrebno da isečete ovo voće je sledeće, znači veoma oštar nož i strpljenje, jer ćete vi sada sečete ovo voće bukvalno po sredini i pravit ćete luk oko košpice da biste bukvalno isekli što više mesa. I to je sve, to je cela mudrost. Samo molim vas vodite računa zbog te košpice, može da vam se desi da vam sklizne nož i da bukvalno odmah udarite u dasku, ako imate prst ispod te daske onda ste ugasili, nećete, osjećate bez prstiju, a to je jako loše. Tako da hajde sad da krenemo da seckamo. Inače mango ima jako debelu kožu, evo znači ovdje vam je košpica. Sad vi morate se truditi da sečete bukvalno uz tu košpicu da biste dobili što više, opa, evo ga, mislim da je to, ide, evo ga. Bukvalno malo sam zasekao košpicu kao što vidite, ali mislim da sam odradio jako dobar posao. To ćemo sad da uradimo i sa drugom stranom. Polegnete mango dole i sečete ka sebi. Molim vas vodite računa kad radite to, jer možete ostati bez prstiju. Evo ga, dobro, košpica. Bukvalno se borite i pratite samo košpicu i to je to. Evo ga. Ovdje, evo, bukvalno je ovdje košpica. Sad imate još ova dva dela koje trebate da se sečete. Dobro, što je košpica, idemo dole. Dobro, evo ga. Znači vidite kako sam pratio, bukvalno košpicu. I ovo možemo sad isto da isečemo lepo. Evo ga. I to je to. Bukvalno minimalno smo bacili manga što mi se sviđa. Ovo posle možete da oglađete jer ja to volim da radim zapravo. Prelep ukusina. Ok, sad ću da vam dam jedan pro tip koji sam ja našao na internetu i jako cool. Znači uzmete nož i krećete da sečete bukvalno mango ovako unutra. Znači slobodno samo seckajte, cak. Cak. I ovako cak isto. Samo vodite računa da se ne posečete. Isto tako ćemo sada da uradimo i ovako. Tako. To. To i ovo. I sve što treba da uradite zahvaljujući mangovoj debeloj koži je da, evo ga, da ga ovako rastavite. Vidite ovo, bukvalno sad možete samo da skinete, evo ga, da skinete, ovo nije dovoljno zreo, znači kad je zreo, bukvalno plod treba samo da se odvije od kože. I da pojedete. Pokazao sam moj cool način kako možete to da uradite, a možete uraditi to i klasično, znači da uzmete jednostavno vašu krišku i da isečete na lepe kriške. Ovako. I još jedan savjet, uvek secite mango kroz plod, jer ako sečete kroz kožu ima da se pomočite jer je koža jako tvrda. Ako dođete da kažemo sa ove strane, mnogo lakše možete proći kroz kožu koja je jako debela, što ona mora da kažem. Pored toga i na ovaj način isto možete da uživate u vašem mangu. Ok ljudi, znači to su vam neki savjeti kako možete lepo i praktično da isečete nar i mango. Definitivno probajte, znači oni sada više nisu skupi, znači to je sada voće koje možete kupiti za jako malo para, jer je sada svuda dostupan, hvala Bogu, znači došlo je tako vreme da možemo da jedemo egzotično voće po normalnim cenama.
Tako da priuštite sebi da probate nar i mango ako nisu do sada, upotrebite ove da kažemo tehnike sečenja ovog voća koje smo mi sada pokazali i uživajte. Makar zimi sada dok pada sneg možete lepo da jedete nar i mango bez problema. I do sledeće epizode se vidimo. Ćao!